Naslovna strana ilustrovane politike, to je tema o kojoj bruji cela Srbija. Osude stižu sa svih strana, od predsednika Srbije, novinarskih udruženja, američke ambasade, organizacija, pojedinaca. Tekst "Psi su pušteni" kao da je ugrizao najbolniju tačku srpskog novinarstva, višedecenijsku podelu na one koji su za i protiv vlasti. Mi pitamo gde je tu profesija, ko sve medijskim poslanicima stavlja mete na čelo, ko poziva na linč, a ko na zatvor. Jesu li pretnje novinarima prešle crvenu liniju? O tome ćemo ovoga jutra razgovarati sa Ljiljanom Smajlović. Ona je predsjednica Suda časti UNSA. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobrodošli. I sa nama je Đorđe Martić. On je autor teksta "Psi su pušteni". Hvala vam što ste pristali da gostujete u našoj emisiji. Da krenemo od najnovih reakcija na vaš tekst i naslovnu stranu. Kako ste reagovali juče na izjavu predsjednika Republike Vučića koji je osudio vaš tekst u Ilustrovanoj? Posle reakcije predsjednika, njegova savjetnica za medije Suzana Vasiljević podnela je ostavku na mesto člana nadzornog odbora Politika AD. Ne želi, kako je ona rekla, da svojim članstvom daje podršku takvoj uređivačkoj politici. Da možete da vratite vreme nazad, da li biste nešto promenili ili ne? Znate šta, tu postoje dve stvari. Postoji naslovna strana i postoji tekst. Ja nisam video da je predsjednik se odredio prema tekstu. On se odredio prema naslovnoj strani. Verovatno on ima svoje odnose i prema tekstu. Svaki tekst možda bude sporan na ovaj ili onaj način, da se napiše na ovaj ili onaj način. Vi hoćete da kažete da vi niste napisali naslov za naslovnu stranu? Ne, naslovnu stranu zna se ko pravi, to pravi redakcija. Ja sam čovjek koji je sa strane, razumete? Kao spoljni saradnik poslali ste vaš tekst? Ja mogu da imam odnos prema toj strani, mogu da mislim i ja da pomislim da je ona možda preterana na jedan način. Da li razumete? Mislim, to Rottweiler, to je ipak preterano. Mislim, ajde, preterano i pudlice, razumete? Ali to ipak možda... A psi su pušteni? Da li je to preterano? Pa jeste i to. I to je preterano. A da li je preterano zašto ćute RTS i politika? To je također naslovna strana. Molim? Pa piše ispod dole zašto ćute RTS i politika. Znate šta, ovde naravno da je i tekst možda ima preterivanja po nekim mišljenjima ne, razumete, i naslovna strana. Ali ovo je vreme u kome svaki dan, u skoro svakom tekstu ima preterivanje, razumete. Ali dakle, ajde da nam pomogne. Predsjedniku Srbije, molim vas, predsjedniku Srbije se svakodnevno stavlja meta na čelo. Ovdje se govori o silovanjima, govori se o vešanjima u javnoj sferi, razumete? Doći ćemo i do toga, ali samo da se zadržimo na naslovnoj strani politike. Volela bih samo da nam kažete da li ste i vi razumeli isto kao i mi. Dakle, da li je u stvari iza ove naslovne strane gde je ovaj Rottweiler, pa imamo ovaj naslov, pa su u pozadini, evo pokazat ćemo, danas vreme NIN, danas vreme i NIN samo. Yes. Dakle, da li su to mediji koji su za Ilustrovanu politiku razjareni psi koje je neko pustio na... Molim vas, preterano je. Na predsednika. Molim vas, to je preterano, ali to na izvestan način jeste reakcija u stvari na nereagovanje, na napade na predsednika od jedne grupe, jedne ideološke grupacije novina, razumete. Dakle, i to je činjenica. Dakle, svaki dan, kažem vam, u skoro svakom tekstu se preteruje. Ilustrovane politike će verovatno se izvini na isti način kako je to uradio i NIN pre izvesnog vremena kada je objavio naslovnu stranu Srbija Konclager ili kako beše, sećate se verovatno svi, to je izazvalo veliku... To nisu bilo na naslovnoj strani. Jeste, naslovnoj strani, nisu se izvinili i cela stvar je legla. Ali da li ovde suština spornog u sledećem? Dakle, vas optužuju novinari iz ovih medija, novinarsko udruženje. Da, dok ste vi bili glavni urednik, rukovodilac u Ekspres, kako se to zvali? Politika Ekspres. Tada su objavili članak o Ćuruviji, nedugo posle toga Ćuruvija je ubijen. Ovi ljudi kažu, on nama crta metu na čelo. Čekajte. Pa molim vas, jedan Aleksandar Tijanić kaže, ako Zoran preživi, Srbija neće. Posle toga ubiju Zorana i šta, Tijanić dobije ulicu. A mene proteraju iz profesije, unište mi život, decu mi proganjaju. Dakle, nije reč u principu, nego odnos dakle, prema jednom čoveku ili prema onome što je on predstavljao. Dakle, jedna ideološka pozicija. Ljiljana, nije ovo prvi članak gde nastane čitava rat i to je jedan ogroman tektonska poremeće dakle, izazovu novinarskim krugovima. Šta je za vas ovde sporno, ako je bilo šta sporno? Da, pa pre svega, zaista je sporno to što je gospodin Martić recidivista. Dakle, meni su ljudi zvali i rekli, čekaj, Đorđe Martić piše onim istim pretećim i, rekla bih sada, i likujućim tonom
protiv novinara. Jeste vi proverili koga ovih dana prati ona odeljenje za praćenje koje je pratilo iz UDBA, koje je pratilo Ćuruviju pred, do minut pred smrt? Jeste proverili da nije bilo nekih letova iz Tanzanije? Tamo je gospodin Kurak koji je četvrti optuženi i do kog nikad nismo došli. Dakle, postoji razlog da se čovek... I druga stvar koja je važna, važno je to što je to državni medij. I važno je to što vi, kad to vidite, morate da se zapitate, zato je važno što se Aleksandar Vučić juče oglasio, vi morate da se zapitate, čekajte, ovo je državni medij, da li ovo ima podršku političkih vlasti, kao što je onaj tekst 99. godine imao, ovaj Ćuruvija dočekao bombe, imao podršku očigledno vlasti, to znamo da je imao podršku zato što je pročitan na RTS-u. Ja ne kažem da su ovi ljudi koji su optuženi za ubistvo Ćuruvije pročitali tekst koji je objavio i naručio gospodin Martić, ali je svakako i on sam morao da primeti da je tekst, taj tekst, da je on u stvari pružao neku vrstu alibija. Da se zadržimo alibija na ovom tekstu. Dakle, u najavi za ovaj vaš tekst, Ognjan Radulović, glavni urednik, piše da turbulentna vremena u kojima živimo nameću nama, novinarima, da zauzmemo stav u odnosu na sve što se u društvu i državi dešava, a ne samo da prenosimo vesti i saopštenja koja nam stižu iz različitih centara moći. Da li su nas upravo suprotno učili kada smo počinjali da se bavimo ovim poslom? Da li novinari danas treba da zauzimaju politički stav i da brane bilo koju političku opciju ili da napadaju bilo koju političku opciju? Izvinite, ja možda neću vam biti dobar sagovornik za tu teoretsku raspravu da li novinari da zapadaju konkretan stav. Znači, mi ovde govorimo o... znate, kad neko potpiše tekst, on ima ili nema neki integritet i neku profesionalnu reputaciju. Prema tome, ko je napisao i potpisao ovaj tekst je jako važno. U kojim novinama je objavljeno je jako važno. Ne može se o ovom tekstu razgovarati bez razgovora o tome ko ga je napisao i u kojim novinama je objavljen, zato što su vrlo upadljive te paralele. I sada ja sam, ovo je vrlo zanimljiva teza gospodina Martića, da se Aleksandru Vučiću možda tekst u stvari dopada, nego samo ne valja naslovna strana. I ja mislim da predsjednik Srbije mi možda morao da nam odgovori da reši i ovu dilemu. Pa da znamo da li su, da li je ovaj preteći ton, da li je ovaj način šta govora... Šta je preteći? Da li ovo vi se pominjate u ovom tekstu i vi, Ivan Matić, koji je gostovao ovde kod nas u programu. Vi kažete, Matić je govorio o Kašogiju koga je ubila Saudijska država. Rekla mu je, kaže Ljiljana Smajlović, da likvidacija Kašogije liči na likvidaciju Ćuruvije, ali ne naprosto zato što su jedan i drugi likvidirani, nego zato što iza svega stoji država. Tako je Matić Srbiju doveo u isti red sa Saudijskom Arabijom. Hoće reći Matić i Smajlović da je Srbija u dobroj meri Saudijska Arabija. Da li ste mislili na sebe kada kažete, kada ste postavili malo pre pitanje koga sada prate službe bezbednosti? Da li prate vas? Pa čekajte, ne, nisam mislila da prate mene. Više brinem zbog ovih novinara iz Vremena, Nina, Danasa, znači ovih što bih ja nazvala opozicionim novinarima. Ali vidite ovo, kad se ovako optužuje ja i Veran Matić da smo mi proglasili Srbiju za Saudijsku Arabiju, to je ista vrsta stvarno podmukle podvale novinarske, kao što je učinjen u Ćuruviji, koga je gospodin Martić, njegov list i Miroslav Marković optužili da je izdajnik, što je bilo za vreme bombardovanja NATO jedna vrlo opasna optužba bez i trunke dokaza. Gospodin Martić govori o nekoj čudovišnom shvatanju novinarstva gde on kaže, pa mi smo to objavili, a on nek se brani, nek demantuje. Ta vrsta rezona, ne samo što nju nismo učili ni u jednoj školi, što ne postoji škola novinarstva gde je dozvoljeno reći u nekoj opasnoj ratnoj situaciji ovaj čovjek je državni izdajnik, pa onda reći, a on ako nije, nek demantuje, jeli? Ne samo što se to ne može raditi, već je to stvarno se krši sa svim pravilima, ma ne novinarstva, nego neke elementarne ljudskosti. Znači, mi imamo jedan metod gde bi, mogli bismo da kažemo, gospodin Martić je svedočio na suđenju Ćuruviji. On je stalno govorio, ja sam pročitao da je Đinđić izdajnik, ja sam pročitao da su se oni borili za vlast, sve je to bilo u novinama. Sutra će neko da kaže, sve je bilo u novinama, ja sam sve pročitao. Svagde je negde nešto bilo objavljeno. Ne mogu se ljudi optuživati bez ikakvog... Ne mogu se izvlačiti ovi čudovišni zaključci. Da,
Kašogijevo ubistvo i Ćuruvino ubistvo su veoma slični. Ja o tome pišem nedeljama za nedeljnik i to se sme reći. Zašto nisu slični? Zašto nisu slični? Dakle, evo ja ću vam reći zašto nisu slični. Dakle, država koja je ubila Kašogija je veliki prijatelj Amerike. Nastavite. Molim vas. Država se, za koju se sad tvrdi da je ubila Ćuruviju, nije bila prijatelj Amerike. Velika razlika. Velika ali razlika. Da li se ovde čitam među redovima sada? Dakle, i Ljiljana Smajlović i Veran Matić dakle, su u komisiji koja istražuje ubistva Arabija je novinara. Je da li to ima veze sa tim? Da li to ima veze sa tim? Dakle, i Smajlovićeva i Veran Matić su u komisiji koja istražuje ubistvo novinara u ime države. Da li u negde među redovima ja ću vam reći Veran Matić falsifikuje znači podmuklo dakle, kako on falsifikuje izjavu predsjednika Srbije u sinoćnom saopštenju i izjavi on kaže da je predsjednik Srbije osudio tekst Đorđa Martića što ne postoji u predsjednikovoj izjavi a na osnovu tog falsifikata drsko bezobrazno neprihvatljivo sa pozicije predsjednika državne komisije dakle zahteva da se proverava bezbednosna, da se napravi nova bezbednosna provera novinara i da novinari dobiju novo obezbeđenje. Na što to liči? Molim vas, hoću da nam objasnite. Dakle, u samom tekstu vi kritikujete Blic, ako pričamo dakle, o tekstu i televiziji... Sa tekstom niko ne polemiše, svi polemiše samo sa mnom. Evo, želimo da polemišemo i sa tekstom. U samom tekstu, dakle, kritikujete Blic, ali kritikujete i televizije sa nacionalnom frekvencijom iza kojih stoji kapital Zapada, da. Kako pišete, optužujete ih za opštu hajku na predsednika Srbije. Dakle, kakvu ste hajku prepoznali u našem programu, pošto strani kapital na televizijama sa nacionalnom frekvencijom, N1 nema nacionalnu frekvenciju. Da, pravila dakle, imaju izuzetke. Dakle, ima samo prva i O2. Pravila imaju izuzetke, dakle, postoje da neke druge mislili, televizije. Da li ste mislili na ne, nas? Ne, nisam mislio na prvu, zaista. Zaista, dakle, mislim... Na koga ste mislili? Pa hoćete sad na konkurentske televizije, N1, dakle, je televizija koja se bavi dakle, direktno samo predsjednikom Vučićem. Dobro, ali ona nema nacionalnu frekvenciju, ali ste vi pominjali u tekstu televizije sa nacionalnom frekvencijom. Sad to vas to pitam. Pa, to je greška, moguće da je greška u tekstu. Ja, ako smem samo da dodam još jednu stvar. Znači, ne radi se samo o tome da je to neprofesionalno urađeno sa Slavkom. Slavko Ćuruvija ne samo što nije bio izdajnik, on je bio patriota i to je mogao da zna svako u Beogradu. Slavko Ćuruvija je kad su dolazili Wesley Clark i Solana u oktobru, tačno pre 20 godina, u Srbiju Slavko Ćuruvija je jedini novinar koji je odbio da se sretne sa Solanom i Clarkom i poručio je, gospodo, ja sam u nepomirljivom sukobu sa Slobodanom Miloševićem, ali nećete me iskoristiti za pravdanje vojnog napada na Jugoslaviju. Isto je to rekao kada smo otišli u Vašington u decembru te godine, Slavko Ćuruvije i ja. To je onaj dan kada je počelo bombardovanje. On je imao posljednji sastanak sa redakcijama svojim i on je tada rekao, ne mogu da vam kažem da li da se odazovete na pozive za mobilizaciju. Tu je bilo, mnogo je kolega tu bilo koji su mogli da očekuju te pozive i Slavko je rekao, zapamtite, mi jesmo strogi kritičari ove vlasti, ali mi smo protiv ove nepravedne, nezakonite i nelegitimne agresije na Jugoslaviju. Podsjetite nas na medijsku sliku tada u Srbiji. Kako molim vas, ovo je mogao svako da zna. Medijima. Čekajte, u dominantnim medijima to su ovi koje je uređivao gospodin Martić, ali ja hoću da kažem da je gospodin Martić mogao da zna ako stotine novinara u gradu ovo čuju, gospodin Martić se pretvara da on veruje da svi znaju da je Slavko Ćuruvija rekao nešto što čak ni Mira Marković nije htela da imenuje. Dobro, ali isti Veran Matić u svedočenju za ubistvo Slavka Ćuruvije, bar tako tvrdi Veran, rekli ste da je tekst u Ekspresu objavljen prema instrukcijama od Ozgo. E sad, ko su ti od Ozgo? Ne znam na što je mislio on. Ja znam na što je mislio, jer sam ja čitala vaše svedočenje. Vi ste rekli da vam je to naručio Struje. Dragan Hadžijanić. Očekajte, kad ste vi dogovarali u vašoj, kad ste bili u politici. Ne, ja samo kažem da vas ispravim, ja sam čitala vaše svedočenje, vi ste rekli da vam je naručio. To je najnormalnija stvar, da konsultacija u redakciji oko toga šta ćemo da radimo. A mislim, oko činjenica... Dobro, ali jedno je kad vi predložite... Da li vam je to tako i rečeno? Jedno je kad vi predložite tekst i kažete ja bih pisao ovome ili dobijate instrukciju, kako vi kažete, od Osko, piši negativno o Ćuruviji. Dakle, o javnoj ličnosti, dakle, povodom
povodom, dakle, poziv, dakle, toj javnoj ličnosti da demantuje to što je napisano i da se mi izvinimo. Dobro, da li vam je Struja rekao pusti ovaj tekst? Da, to je u saglasnosti sa Strujem. Dakle, molim, pošto su njih dvojica bili lični prijatelji. Inače, razumete? Ja nisam bio prijatelj. Ali još jedna stvar je važna. Gospodin Martić se nikada nije osetio, ja nikad nisam videla žaljenje. On na suđenju govori dalje. Ćuruvija izdajnik, to se zna, sve je to pisalo. Đinđić je tražio bombardovanje, sve se to zna, sve je to normalno. Znači, danas je dan borbe protiv nekažnjivosti zločina nad novinarima. Nije dan borbe za opravdavanje ubistava novinara. Time se pravda ubistvo novinara. Čak i da je izdajnik bio Slavko Ćuruvija, on je imao pravo na suđenje. Čak i da mislimo da je on bio izdajnik. Valjda možete da podržavate režim i vas, ja ne mogu da ali valjda podržavam, u trenutku... Ja ne mogu da podržavam stav Kristofera Smita koji kaže... Da se saslušamo, reći ćete mi. Znači, možete vi da podržavate režim koliko hoćete, ali valjda u trenutku kad vidite da je čovek ubijen kao pas, kad smo već kod ovih pasa pušteni, čovek je streljan kao pas dok drži, kad vidite da ubijaju ljude koji se šetaju držeći ženu za ruku na Uskrs u nedelju. Da, ali za radniku od vas, ja ne znam ko je ubio. Valjda je to trenutak da se upitate jesam li ja iskorišćen. Ja ne znam ko je ubio. Je li to trenutak da vi kažete jesam li ja ovde iskorišćen? Zašto je ovaj izdajnik, zašto nije bio kolumnista Washington Posta? Zašto nije pobegao? On se vratio u zemlju. Samo da završim, pa onda vi pričate. Dakle, vi zabranjujete ljude. To mi dosta liči na bombardovanje televizije 99. godine, dakle, ko vam se ne sviđa stavovi, vi to spržite. Ne mogu da završim, nemojte, samo rečeno, toliko slažem. Znači, ja sam čitala iskaze, pa razumete li vi da na tom suđenju se ispostavilo da su neki od agenata koji su pratili Ćuruviju, a nisi bili deo plana da on bude ubijen, oni su zgroženi bili. Znači, agenti koji su pratili Ćuruviju su shvatili da su iskorišćeni. Pa nisu samo iznenađeni, nego izgroženi. A gospodin Martić i sada misli da je njegov tekst bio odličan. Ali zašto smo toliko pažnje... To je bio jedan od tekstova, molim vas, kao i svi drugi. Zašto smo toliko pažnje, Ljiljana, da se stvar reši? On to nije želeo. Posvetili ovoga trenutka upravo tome što se dešavalo pre 20 godina. Dakle, danas, 20 godina kasnije, imamo ovu naslovnu stranu Ilustrovane politike i imamo ovaj tekst. Šta hoćete da nam kažete? Na koji način ćete da nam pomognete da razumemo šta se danas dešava pričajući o Slavku Ćuruviji? Hoću da vam kažem da smo mi, novinari u Srbiji, većina nas verovali da više niko ne opravdava politička ubistva, da niko ne opravdava zločine nad novinarima. Ali ima ljudi koji to ne samo što opravdavaju i tvrde, pa čovjek je bio izdajnik, izgleda ga je Đinđić ubio, da, to tako ste vi svedočili na sudu. Ne, on je bio neprijatelj Đinđićev. Nego se i dalje isti ljudi objavljuju u državnim medijima poternice protiv drugih novinara i vi meni sad kažete... Sve je isto, ništa se nije promenilo. Naprotiv, juče smo čuli Aleksandra Vu... Ne samo što nije sve isto, nego je osnovana komisija za ispitivanje činjenica koje su dovele do zločina i podignuta je optužnica. U toku je suđenje. Suđenje ulazi u završnicu. Razlog što je meni drago što se predsjednik Srbije oglasio je što me je strah da one sudije... Vi znate da je kod nas sve politička volja i da su svi govorili nije bilo političke volje, pa ja nisam mogla da istražujem zločin. Znači, mene je strah da onaj sudije u tom sudskom veću, koje je čudno po mom mišljenju sudi, da oni ne pomisle pa čekaj, ovo je sve foliranje, a u stvari ovo je poruka da je sve po starom. Kako ste vi nagovorili ostavku Vučićeve savjetnice zbog Ilustrovane politike? Moja žena podnela ostavku i to više nije, to se stavlja ad acta. Za mene je interesantnija reakcija ambasade Amerike. Dakle, ja mislim da je to u istoriji novinarstva srpskog stvar koja se nije dogodila, a verujem da se neće dogoditi u skorije vreme ni u jednoj drugoj situaciji, u nekoj drugoj državi, da ambasada reaguje na jedan tekst. Dakle, pa čak i sa tim tweetom koji kaže da su oni pre za novinarstvo bez vlade, ako je dilema da li treba da bude vlada bez novinarstva, ali ja to mogu da razumem, dakle, taj njihov stav, da nije tu onog linka na jedan od sajtova Brankice Stanković,
koji je poznat po tome da recimo objavi Bujoševićev strašni napad na mene, a onda odbije da objavi moj odgovor. I to je u stvari ta demokratija za koju se zalaže u stvari i taj Jefferson. Mislite li, samo za kraj nam recite, mislite li da ste negde pogrešili ili mislite da su ovde prosto različiti aršini? Slušajte, dakle, ovde su apsolutno različiti aršini. Dakle, reč je u stvari o jednom ozbiljnom ideološkom nesporazumu u Srbiji. Da li ste negde pogrešili? Da li sam pogrešio? Pa, znate šta, mislim, čovjek se vlada u nekoj situaciji i greši. Dakle, nisam ja bezgrešan, ja sam čovjek. Dokle će u novinarstvu u Srbiji postojati ideološki nesporazum? Ideološke nesporazume su jedno, nek postoje uvek. Ja se nadam da će uvek postojati i da ćemo uvek oštro o njima razgovarati i da se nećemo ponašati kao da su novinari biljčice nežne pa će pasti u nesvest ako ih kritikujemo. To je jedna stvar. Ovo je nešto drugo, posebno sa tim tom reputacijom koju gospodin Martić, žao mi je, ja mislim da je njegov profesionalni integritet ne postoji, on se ne može dići iz mrtvih. To je vaše mišljenje. To je moje mišljenje. Kad se tako nešto desi, kad se ovo pojavi, ja ne mogu da se ne setim uloge gospodina Martića u užasnoj sudbini, u svirepom ubistvu Slavka Đurića. Vi mene vodite u vezu sa ubistvom. To će reći sud. To će reći sud. Neće to reći. Sud se ne izjašnjava o tome da li gospodin... Ja bih osetila odgovornost. Ja da sam objavila tekst protiv nekoga i njega ubiju kroz 5 dana, ja bih se pitala, Bože, da mi nije nešto namešteno. Ka zašto su mi naručili baš Slavka Ćuruviju? Zašto su mi tražili da optužim Slavka Ćuruviju kao izdajnika? Možda su planirali da ga ubiju, pa im je trebao alibi u policiji. Ili je to nekome jako dobro ispalo da iskoristi pa da ga ubije? Vi danas su sumnjivi svi oko tog ubistva, samo ne oni kojima se sudi. Samo ne oni koji su optuženi. Za vaše tvrdnje činjenica nema. Sem tvrdnji kongresmena iz Amerike. Postoji optužnica koju je tužilaštvo. Postoji viši sud. Sve to postoji. Postoji istraga koja je vođena 15 godina. Postoji optužnica. Vi to ne uzimate u obzir, nego vi ponovo te spletke protiv Đinđića. I pokušavate da Đinđića optuži. Koji daje izjavu u Washington Postu u kome ste vi u tom trenutku konsultant. Hvala vam što ste bili gostom. Ajte, molim vas.